dobijem tako mnogo komentara ili privatnih poruka na Instagramu, da vam preporučim neki stvarno top zavodnički začinsko-kožni parfem. Pošto evo sad već izlazimo zvanično iz zime, ali bit će tako malo tih nekih prohladnih dana. Pisali ste mi dosta koji bi to neki parfem mogao da vam preporučim, da ne košta mnogo, što je mnogo jako, što je bitno zapravo, a da je do, baš onako dopaljiv, muževan, animalan, začinski, kožni i da celu tu priču zaokruži time da je to zavodnički parfem. Dobrodošli u novi video, dobrodošli nazad na kanal Srpski Orgazam. Sa mnom su tu još i Nemanja i Miloš, ali u ovom videu, nažalost, sam samo ja ovde prisutan, zato delam tako malo i ozbiljno. Sam sa njima mnogo opušteni u smislu da nisam toliko ozbiljan. A vi mi napišite kako vam se više sviđam. A, uglavnom, danas radimo priču o parfemu, kao što sam i najavio, koje je sve to full zavodnički, začinski, kožni, kako god, nebitno, ali da ne košta mnogo. E, u današnjem klipu vam predstavljam baš takav parfem koji košta cela boca, komerc pakovanje, samo 50 evra. Krećemo sa klipom. Ili ti s parfemom. A, baš se danas spremao da nešto snimim napolju i juče kakav je dan bio, prelep. Jednostavno nisam mogao zbog nekih stvari i rekao, ajmo danas, ja danas kiš, ništa, ajmo opet kući. Tu su naše sobe koji su nam studiji, najbolje me razumiju Maša i Holokron. Tako da, ajde da snimim još jedan klip tu, pa nadam se da će da se ulepo vreme, pa da vam snimim nešto malo i napolju, čisto zbog promene malo. I nekako je lepše napolje, one sve prirodne lepe boje, sunce, sad će zelenilo i tako dalje, nebitno. Uglavnom, danas da vam predstavim taj parfem koji je full, znači zavodnički, kožni, kako god, a da košta 50 evra. Koji je to parfem? Pre same priče o ovom parfemu, da vam kažem konačno koji je to parfem, znajte da na kraju klipa ide poklon Dekant najsrećem dobitniku. Znači, kada ovaj klip pređe 200 lajkova, ja ću izvući jednog srećnog dobitnika, sve što treba da se uradi kao i uvek. Znači, mislim da sam on naučio totalno onako baš na pamet, da refleksno samo pričam. Znači, da se lajkuje video, da se sube na kanal, da me zapratim da na Instagramu Srpski Orgazam i da se učlanite u Facebook grupu Sendgazam. I eto, to je to, napišite u komentaru šta god mislite o ovom parfemu, a uz to i da učestvujete čisto da bih ja to znao. Kada smo sve rekli, ajmo konačno na parfem. O kom parfemu se radi? Parfem dolazi od Philip Plain. Parfem se zove No Limits. Vidite ovde ovaj hologram što ide malo ovako kao cash, dolari i kosturska glava. Inače, pre nego što uradim neku recenziju, uradim recenziju ovog parfema, da znate da je ovo parfem izašao prošle godine, ali već ima flankera koji se zove No Limits Fresh. Da. Tako da, hajde da vidimo zašto sam vam ovaj parfem naglasio kao zavodnički. Ovako izgleda i bočica, nadam se da je vidite lepo. Ću da udari fokusnik. Ok. Ovaj parfem podsjeća kao kartica, znači kao kreditna platna kartica, nule, nule, milioni, no limits je čak sa onim dolarom. Kažu mnogi da je ovo snobovski parfem u smislu kao samo cash, samo lova, samo skupe stvari. Uglavnom, hajmo da vidimo mi šta je zapravo u ovoj bočici parfema i zašto sam ga ja unapred toliko čak i nahvalio. Vidite ovako, sprayer je ovde brutalan. I ovde stvarno imate mnogo začina, mnogo kože, mnogo začina, mnogo tog spice buzi efekta. I parfem generalno nije toliko linaran. Kada krene samo otvaranje, osjeća se ta neka takozvana black leather, black, neka crna koža koja je baš dominantna u otvaranju, iako kao makon se stavio te neke lakše note za otvaranje, ovde su začini i koža izraženi na maks. Iako i u bazi ovog parfema je pretežno sličan vibe što se tiče i samog otvaranja, ali ovaj parfem na početku ne miriše niti na jedan drugi mogući, ali blago može da podseti na Thierry Mugler Amen Eau de Toilette. Jer je i taj parfem onako kožan, blago, začinski. Ovaj parfem je mnogo više kožan i mnogo više začinski i meni je ovo stvarno parfem za onog ultra alfa mužijaka.
alfa selja, alfa mu, da, bra, za bracu alfa mužijaka, bukvalno. Parfem koji će vam raditi projekt, znači projektovaće kao manijak, 2 sata. Znači kao manijak, i onda će mnogo brzo da priđe s kožu. Znači prilazi u kožu i postaje taj skin scent, ali ostavlja te, lepo ga držim, da, te tragove začina i kože sve vreme. Znači stvarno je popularan parfem za današnje vreme. Mnogo je lepo urađe što se tiče tih začina i koža. Iako je onako pršti ta sintetika, sve to stoji danas, su svi parfemi skoro sintetički, mislim gluposti, ali da napomenem samo, uglavnom imat ćete to projektovanje oko 2 sata, trajanje skoro 10 sati i davat ćete utisak stvarno nekog alfa mužijaka, jer ovaj parfem je stvarno mnogo animalan, ali nosivo animalan, ne ono animalan u smislu one životinske note i da to sad razvaljuje mozak i da je to malo čak i ogavno, ne, ovaj parfem je stvarno mladalački dopadljiv i preporučujem ljudima mlađeg doba da ovaj parfem koriste. Znači, po meni za zimu je savršen, ali može i sada, dok još nismo zvanično krenuli sa ovim malo toplim temperaturama, ovaj parfem je stvoren za, lepo, op, ovaj parfem je stvoren za taj neki vid temperatura, da odate utisak muškarčine, to peva Sara Jo, da odate utisak da ste vi svoji, znači, da onako ste dominantni, znači, baš onako, baš je dobar, baš u meni taj šmek ovih nota budi da vidim lika koji nosi ovaj parfem da je baš takav kako ga opisujem, a da je obučen u crno i usto ima neku fantastičnu crnu, na primjer, kožnu jaknu i da je bar visok preko 1,80 m. Bez hejta, znači stvarno tako nešto, neki fazon George Clooney, ali ono, crni smoking, crne fore, crna je kožna jakna, znači full. Zašto kažem zavodnički parfem? Zato što odaje taj utisak tih nota da vi zavodite, da ste vi ultra, mega, giga, da ste top. I stvarno, znači, nisam neki lik koji voli da sad hajpuje neke parfeme i da glumata nešto, da mafija, da lupa neke gluposti. Ovaj parfem potpisujem da je po meni zavodnički, animalno, začinsko kožni parfem koji nećete možda naći bolji za 50 evra. Znači ovaj parfem košta u našim grupama, u proverenim online parfumarijama, 50 eura. Mislim da je ovako po Evropi po radnji preko 100 eura, tako da svakako vredi uzeti za te novce. Pa ovaj parfem koji košta samo 50 eura, a završavat će vam maestralan posao. Znači, projektovat će dobro prva 2 sata, trajeće skoro 10 sati. Kao što kažem, nisam taj lik koji će da hajpo neki parfem do iznemoglosti zarad ne znam kakvih pozadinskih ciljeva ličnih, ne, znači stvarno kažem kakav jeste, znači nemate projekciju 5 sati nego do 2 sata, nemate trajanje 2 dana nego do 10 sati i da li je onako top zavodnički, jeste, ja dajem palac gore za ovaj parfem što se tiče svega, a sve to kad kažete odnos cijeni kvalitet, ovo je majestralna priča i probat ću, nadam se uskoro ovaj freška da se bude pojavio kod nas, baš da vidim kako su ga to, da li su ga malo ublažili ili šta već. Tako da, ono, top, top, probajte ovaj parfem, znači meni se baš mnogo sviđa. Dosta je bio hajpovan ovako po inostranstvu, kod nas i ne baš, ali za 50 evra ovo je brukica. Tako da, to je to. I ne bi vas ja tu sad ništa dirao više. Znači, bočica, vidjet ćete već ono. Moje snimke sad da ne fokusira ovde s marame. Znači, dekan 10 ml ovog parfema dobit će lik koji sam rekao, znači da lajkuje ovaj klip, da se subuje na kanal sve, da me zaprati na Instagram profilu Srpski Ergazam i da se učlani u moju Facebook grupu Sen Gazam i kada klip pređe 200 lajkova, ja ovaj parfem vama šaljem potpuno besplatno i ja plaćam poštarinu, naravno, tako da ovo je po meni fantastičan parfem za 50 eura, a da je onako baš šmekirski, muževno, zavodnički parfem sa tim baš izraženim notama začina i kože. Znači, brukica. Brukica. Tako da, ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Hvala na još jednom na ogromnoj podršci. Ljubi vas vaš brat. Gledajte mi dalje. Uskoro stižu mnogo još poklona, mnogo još klipova parfema, mnogo još raznih nekih klipova. A dok ne krenem sa poklonima celih boca parfema, do tada vam poklonjam dekante, ali uskoro stiže giveaway cele boce parfema i to parfema koji košta skoro 40.000 dinara, ali pratite me za nekih mjesec dana, bit će i taj giveaway. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip, ljubim vas, vaš brat, i mirišite dobro, budite mi dobro i vidimo se uskoro. Ćao!